Sjedi. Pušiš? Ne. Sretna žena. Otkad radiš u toj bolnici? Oko 3 godine. Šifra Zok. Da. Ti si našla ovu njegovu legitimaciju? Da. Ispala mu je dok smo mu previjali ranu na licu. To jutro je došao u bolnicu i sa upraviteljicom i sa gradonačelnikom Bili. Telefonirao je i tražio je pomoć na sve strane. Vidjeli su da je gotovo. I onda je nestao? Da. A znaš li gdje se sad krije? Pa pogledajte u općini. Ili u podrumu Kapljice. Tamo je znao da zalazi. Dobro. Hvala. I ako još nešto saznaš o njemu, odmah mi javi, razumeš? Ja, naravno. Doviđenja. Kopiraj ovo. I neka ga traže po svim podrumima u gradu. A ti ćeš uzeti vojnike i ići ćeš na posebne adrese. Hoću. Za 2 sata Glavaševića ovde. Živog. A šta ako je pobegao u Vinkovce? Nije. Znaš li ti koga mi lovimo? Taj nam je naneo više zla od svih njih. Lajao je cele dane preko radija. Radio nema granica. Budalo. Razumijem. Ajmo. Ako treba da pucaš, pucaj samo u noge. Šta sam rekao? Pucam samo u noge. Otvori ormar. Izlazi. Šta radiš ovdje? Čuješ šta pitam? Govori. Kako se zoveš? Jovan Vučić. Srbin. Da. Šta se onda kriješ, idiote? Govori. Ja sam služio u Hrvatskoj vojsci. Naterali te. Srpski ustaš. To jebem ti sunce, kavajsa. Šta blebećeš s njim? Nije ti rođak? Ajde, vodi ga u kamion. Ko ostavi ovoga da leži? A taj je nepokretan. Rat je seko. Znam. Oslobodili smo te, sad si mirna. Nije bilo lako. Mogu li da zovem s vašeg vojnog telefona? Kog trebaš? Major Đoleta. Može. Je nešto važno? U vezi onog Glavaševića. Skoću ga u loncu. Odi telefonira iz mojih kola. Dobit ćeš orden, a možemo te i venčat, ako si slobodna. A ovog trpajte u kamion.
Ništa, samo trojica mrtvih. Čiji su? Njihovi. Stari ljudi. Propu u zemlju. Hvataj onoga. Neki ludak, prolupu. Slušaj, sakrij vojnike ovdje, možda naiđe. Razumijem. Da? Ja sam, ko je? Šta je Zazo? Aha. Dobro. Dobro. Odmah dolazim. Izdvoji ga. Ti znaš Glavaševića? Šta ti je? Ništa. Znamo se iz mirnih dana. Juče je ovdje razgovarao s tobom. Ima li nekog rođaka u Vukovaru? Ima li ili nema? Odgovori! Ima. Tu mu živi stara baka. Baka. Koja adresa? Ne znam. Donesi mi onaj oštri nož za operacije. Evo. Hoćeš da kažeš adresu? Ne znam. Ne znaš. Ne znam, majke mi. Hoćeš govoriti? Ujde, pričaj, ali brže da te ne sečam u šlicve. Koja ulica? Mislim tamo kod vodotornja. Koja kuća? Ne znam. Sedam. Mislim 7. 7. Sedam. Neka, imam drugu. Njega nek voze u hangar. Vas dvojica, idite u toret. Izlaz!